Dakle, da imamo puno poverenje u njihove stručnjake, školovane profesore fizičke kulture i to bi u stvari trebalo da bude u svakom segmentu tako, da? Zato valjda i postoje ove neke škole, da se njima bave ljudi, odnosno da njih završavaju ljudi koji će se tim oblastima i baviti, a ne da imamo tašne, mašne stručnjake u raznim oblastima koji tako pričaju neka opšta mesta o svemu. Ja zato volim kada on dođe u goste, zato što on tačno zna, ali ja znam da on to zna provereno, bar 15 godina unazad koliko dolazi u naš studije, koliko radimo ove intervjue, Goran Đaković, koji je inženjer poljoprivrede i koji je savjetnik ministra poljoprivrede. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Jesam ja dobro rekla, inženjer poljoprivrede? Jesam. Da, to je važno da se zna. Molim više puta da ponovimo. Moja specijalnost je voćarstvo i vinogradarstvo. Tamo na ovaj čemu se baviš. Dobro. Gledali smo juče zajedno obilazak robnih rezervi od strane predsednika države. Kakve nam je poruke on u stvari poslao? Nije delovao previše oduševljeno onim što je zatekao, ali je rekao da će svega biti dovoljno. Sad nam ti kao stručnjak za hranu objasni čega koliko imamo i da li su rezerve u dobrom stanju. Ne da su u dobrom, nego su pune, zaista nema razloga da bilo kakvog za brigu. Moram svima da se izvinim, ja sam iz Valjevskog kraja, pa ovaj Kolubarac koji je napravio problem oko šećera, osjećam nekakvu odgovornost i ličnu. Mislite? Jer je... Ja sam Valjevac. Ali nisi taj Kolubarac koji je napravio? Naravno da nisam. Pa to je Omerović, ne znam da ste videli. Čovjek je kupio 37.000 tona šećera. Odnosno, kupio i sklonio. Ko je Omerović? Pa jedan pripadnik romske nacionalnosti iz Valjevskog kraja, veoma bogat. Ima popriličan broj, kažu, lokala u gradu i zgrade neke. I on je kupio 30.000 tona šećera? 37.000 tona, od toga 4.000 tona šećera od po 1 kilogram. Komu je to dozvolio? E pa to si ja pitam. Ja se nadam da će istraga dalje da utvrdi ko je i kako dozvolio. Ne smem da kažem, ne znam da li je javna informacija gdje je to sakrio. Ne bih sad da to otkrivam. Ali se zna, našli su gdje je. Znači, ne biste verovali. Ali doći će jedan dan i to, kada će se saznati javno gde je to pronađeno, ne bih da ometam istragu. Dobro, u ime svih iz Kolubarskog okruga koji nisu mešetari i špekulanti, a sad da se vratimo na struku. Dakle, robne rezerve. Samo da vam pojasnim, tih 37.000, to vam je 20% srpskih potreba za godinu dana. Čovjek je kupio 20% šećera koji nam je trebalo za godinu dana da trošimo. Hajde da se zadržimo na tome. Dakle, on očekuje da će to da bude deficitarna roba i rat u toku. On odlazi i kupuje 37.000 tona šećera. Da vam kažem. Gde se kupuje 37.000 tona šećera? Ovih domaćih koje znamo. Pazite, to je 1850 kamiona šećera ako kamion vozi 20 tona. Pa vi vidite, ja ne znam kako je to uspeo uopšte da smesti gde, mislim, kako je to provezano. Znamo gde je smestio, znamo od koga je kupio, samo ne znamo kako u vreme krize niko nije. I da vidimo koliko... Baš vi iz Ministarstva poljoprivrede ste morali da uvedete neku vrstu zabrane na toliku kupovinu, jel? Ne, to je trgovina, to je trgovina. Mi se bavimo proizvodnjom poljoprivrednih proizvoda i preradom do momenta gde odlazi u trgovinu. Odatle počinje posao trgovaca. Dakle, teško da bi mogli da operu ruke u Ministarstvu trgovine od ovog. Pa ja mislim da je jako teško. Znači, i Valjevci, naravno, koji nisu upozorili sve njih da se tamo nešto dešava. Nisu da ćorali. Pa, mislim, ne možete da ne vidite 1850 kamiona da ide ka jednoj lokaciji. I dalje, znamo koja je to lokacija. Znamo, zna, država nije luda, država nije lud predsednik, nije lud ministar poljoprivrede. Sve ste znali, samo niste sprečili. Ne, daleko bilo. Daleko bilo da nismo sprečili i da nismo našli. Dakle, to je trajalo 2-3 dana, ali se našlo. A šta ćete sad, oduzeti mu? Pa to već Ministarstvo trgovine mora postupak da vodi, ali pretpostavljam da će ići na tržište, nema šta drugo. Da li će sad biti oduzimanja ili to će već... Dakle, on je kupio sa namerom da zadrži za moment kada će to biti krizna... Sigurno neće u grob da podese sa sobom. Deficitarna namirnica. Ali vidi, sad pričamo u danu koji je tačno 30 godina od uvođenja sankcija bivšoj Jugoslaviji. I tada smo imali iste te njive, istu tu hranu, pa je neko mešetario, pa su bile prazne. Bilo je, ali nije ovolika proizvodnja bila. Mi smo nebo i zemlje u odnosu na pre 20 godina. Jesmo li, to hoću da čujem. Da, tada negde, na primjer, ako govorimo o šećeru i šećernoj repi, tada smo mi negde imali prinos šećerne repe oko 30 tona prosečno. Danas 70, neki poljoprivrednici imaju preko 100 tona po hektaru šećerne repe.
Dakle, to je nebo i zemlja, verujte mi. Prinos, recimo, u to vreme kruške je bio 5-6 tona, danas je 50-60, jabuke ide i preko 100 tona. A bio je desetak. Dakle, mnogo više hrane proizvodimo. Mnogo više hrane, mnogo je drugi koncept poljoprivredne proizvodnje. Napravit ću vam slikovitu razliku. Nekada smo jabuke gajili na širokom rednom rastojanju, manje stabala nego danas. Danas mi to zovemo špalirski način gajanja, veoma precizna poljoprivreda. Dakle, na 90 cm, svakih 90 cm vi imate jedno stablo. Jesu to ovakve voćnjaci? E, sad mi prošao voćnjak do... Ovo je pšenica. Nije loše da objasnimo malo i šta gledamo. Ovo je pšenica, dakle, ovo je stanje pšenice danas u Srbiji. Nisu moji kadrovi, vaši su, ali da znate da je pšenica u jako dobrom stanju. Ova kiša koja je padala protekla dva dana je fenomenalno delovala na nju i sam imam nekoliko desetina ari, da tako kažem, pšenice, kukurze i koje čega. I uglavnom je sve u dobrom stanju, suncokret je do kolena, čak bolji je suncokret u Šumadiji nego u Vojvodini, jer smo mi dobili kiše... Sve je bolje u Šumadiji, o čemu se radi? Pa mi smo dobili kiše... Čemu ta konstatacija? Naravno da je bolje u Šumadiji. Zabluda je inače kod ljudi da je Vojvodina najveći proizvođač žita u Srbiji. Veći je proizvođač na nekoliko procenata centralna Srbija. Prosto površinski gajanje je takvo, ali je Vojvodina specifična po tome što se najviše ratarski usevi kod nje gaje. Tako da, a ovamo imate i voćarstva, i stočarstva i svega miks. I ta prostranstva koje su u Vojvodini vide su impresivna. Pa evo, imali smo Novosadski sajam poljoprivrede međunarodni pre nekoliko dana. Da se vratimo na robne rezerve samo još, pa ćemo ići na ovo što je poljoprivredne proizvodnje. Dakle, juče je predsednik obišao jednu lokaciju na kojoj su ti državni magazini gde se čuva hrana. On od početka krize insistira i ponavlja, i sećamo se onog smeha one druge strane, ne volim nikada da kažem druga Srbija, Srbija je jedna, građanisti ili kako se to već sve kaže, ja mislim da to nije baš lepo, ali je negde ima osnove. A meni su to malo građani. Zašto se prebrojavaju tone graška i pasulja, kome je to važno? Kome je to važno? Pa važno je svima. Najpre je važno državi da zna šta ima, šta je kupila, koliko čega treba da ima. Za ne daj Bože, ako bi došlo do nekog većeg sukoba, recimo svetskog rata, koji verujem da i danas traje samo u nekom drugom obliku, to je više ekonomski i da tako kažemo online. Vidite i sami šta se dešava širom zemaljske kugle. Dakle, nova forma rata, ali rata je. Pitao bih ja njih kako bi se oni osjećali, recimo da su na mesto Egipćana i nekih drugih Afrikanaca koji imaju problem sa time šta će raditi za nabavku žita. Jer znate, ako nemate hleba, vi nemate ničega praktično. Ne možete samo živjeti od voća, od banana i može neko vreme, ali ne može uvek. I pritom nam je hleb osnovni izvor energije koji mi dobijamo, a mi smo poznati po tome kao nacija da jedemo dosta hleba. Kad odemo u inostranstvo, kad imate ručak više delegacije iz inostranstva, vidjet ćete da samo je korpa ispred Balkanaca prazna i da nema hleba, da svi ostali tek da su malo uzeli. Ali takva nam je poljoprivreda sa takvom upotrebljom, to je potpuno okej, mi to jedemo, to je naša hrana. Znači, Kinezi jedu više pirinča zato što imaju više pirinča. 25.000 ljudi dnevno umre od gladi na svetu, saopštile su Ujedinjene nacije. Dakle, ovo nisu naivne stvari kada pričamo o gladi. Sećajući se i 92. i 93. kada smo imali hiljade gladnih ljudi u Srbiji, mi ne znamo možda, neki među nama ne znaju, možda nismo osetili, ali je bilo ljudi koji su bili na ivici gladi. Tako je, i treba svi da se sete kada bace ono pače hleba koje su tek jedan dan imali, pa ga bace jer je navodno bajat, da to neko možda poželi samo to da pojede da bi preživeo. Znači, meni je grozan osjećaj u želucu kad to pomislim. Da, postali smo bahati, sad je velika rasprava u Beogradu. Nisam u Srbiji, ceo svet je bahat. Velika rasprava u Beogradu može da bude to da li voliš ili ne voliš da jedeš suši. Ili da li voliš ili ne voliš da, ne znam, piješ viski ili šljivovicu. Mi nismo svesni kako živi. Da neko nema čašu vode da popije. I da mu to znači produžetak života. Doslovno. A ne neki operativni zahvat ili bilo šta, samo čaša vode. Dobro. Dakle, te robne rezerve koje mi imamo, one ne mogu da se puštaju u prodaju. Tako je, to odlučuje država kada pušta u prodaju. Dakle, to služi da bi se intervenisalo na tržištu u slučaju ozbiljnog poremećaja. Prema tvojim informacijama i saznanjima, koliko dugo Srbija bi mogla da se hrani iz robnih rezervi? Koliko mi možemo da preživimo sa hranom? Pa ja mislim minimum godinu dana i jače.
Znači, a što se pšenice tiče, ja mislim da 2 godine ne moramo. Čini mi se da je ministar to izjavio negde, da mi čak i da nemamo žetvu, sada mi možemo da preživimo godinu dana. Bez problema. A čeka nas jedna ozbiljna žetva. 630.000 hektara zasejeno je pod pšenicom. Juče pitaju zašto uvozimo pirinač. Predsednik se šokirao. Pa zato što ga ne proizvodimo ovde, nemamo mogućnost. Pirinač je specifičan da se gaji. Ovi kolege sa N1, ne znam šta su hteli sa pitanjem. Ali pomenuli su i pasulj. Ne možemo mi gajiti sve. Nismo mi najpametniji na svetu, a volimo da budemo. Ja sam juče u svojim nekim mislima u Šumadi, inoči, gledajući polja, pšenice i ostalo, rekao, ne daj Bože da Srbi imaju atomsku bombu. Ja mislim da bi oni i kad izgube utakmicu pripretili da će da je upotrebi. Da, vrlo smo strastveni. Vrlo smo, to hoću da kažem, vrlo strastveni impulsi. Ne možemo mi biti najbolji u svemu. Najbolji smo u proizvodnji maline na svetu. Svako četvrto kilo maline je srpsko. Danas je kilogram maline oko 1000 dinara, koliko je kilogram junećeg mesa. Dakle, proizvodimo i kupus, i paradajz, i krastavac, papriku, pasulj, ali ne dovoljno za sebe. Uvozili smo ga, što reče predsednik Vučića, od Bajkada. Dakle, nismo mi proizvodili pasulj i na kraju krajeva, dakle, tetovac nego iz Makedonije. Čekaj, ali ima i Gradištanac. Pa ima i Gradištanac, ima raznih, ima i Kirgistanac, ako ćemo tako. Dakle, nema razloga da mi budemo sve i sjada u ovom svetu, niti je to Bogu ugodno, niti je pametno. Dobro, kada bi država sada mogla ili morala nešto da nabavi, osim šećera od Omerovića, šta bi ti savjetovao da se sada kupuje najviše? Pa, bukvalno svega imamo, mi nemamo potrebe. Osim šećera u prodavnicama. Šećer u prodavnicama, ako i negde nema trenutno, to je zato samo što logistika ne može da pokrije sve odjednom za ta 2 dana koliko treba, koliko je već afera. Dakle, mi fizički šećera imamo dovoljno, ali nije pravilno raspoređen. Pazite, oni su najavili... Kod jednog čoveka je 37.000 tona, a kod nas ostalih ništa. Čak i da nema ti 37.000 tona, 400 tona se dnevno isporučuje, a dnevna potrošnja u Srbiji je 260 tona. Dakle, predali su mnogi da će država intervenisati sa 260 tona. Ja sam se pitao kako 260 tona, da li oni znaju da je to 13 kamiona po 20 tona. To se pojede, verujemo, i u Beogradu danas. Da. Ali nisu razumeli da je to dnevna intervencija. Znači, dnevno 230, odnosno 260 tona. A ukupno sa proizvođačima to je oko 400 tona. Znate, koje su to količine šećera? Ajde, samo za domaćinstvo, jedno, prosečno, ne za celu državu. Šta bi i da li bi sada trebalo praviti zalihe neke hrane u kući? Nikakve. Apsolutno nikakve. Sa punom odgovornošću to govoriš. Tako je. I ako se vidimo za 3 do 6 meseci, ostaće šta će im ulje, šta će im šećer, šta će im meso. Ne vidim razlog šta će im. Da im se ulje užegne ili da im šećer se skameni, šta žele. A brašno? I brašno da im živci pojedu. Šta žele? Koliko bi... Pa zistećemo se, dakle, na današnji dan su uvedene sankcije. Rat je sada u toku. 10 kilograma brašna, 25, ne znam, zavisi da li ko mesi ili ne mesi hleba. 2-3 kilograma šećera. Prosečno gradsko domaćinstvo ne mesi ništa. Ništa. Šta će mu brašno? Ako napravi palačinke za zapršku. Ali doslovno da. I što manje. I ja kažem, kogod od nas pojede kilogram šećera i više tokom meseca, taj troši, znači, 90 dinara na šećer, koji je, podsjećam, pre 10 godina bio 103 dinara kada smo intervenisali iz robnih rezervi, da bi bio 103, a bio je 120 dinara. Pre 10 godina, na onaj standard. A sad je 90, 89, 90. E sad, ko potroši 90 dinara i više na kilogram šećera toko meseca, on sigurno da 2000 dinara u apoteci. Jer to ne može da bude zdrav čovjek. Da. I dakle, tu treba da se napravi neka razlika u životu i koliko vam treba. Ali neka bude i da je 2 kilograma, ali to je 180 dinara. A šta kažeš na ove scene iz Lidla i iz Tempa, gde vuku one velika kolica sa desetinama kilograma? A gde će sa tim? Ne znam, ja tebe pitam, ti si stručnjak. Verovatno planiraju da žive 1000 godina, 100 godina, ne znam. Ja ne znam ni da ću sutra da budem živ. Nek imam, pa nek se bati, to je ideja. Pa imalo je, znate, sve ja razumem, mi smo imali sankcije, krizu, navikli smo na to. Ali prosto moramo da shvatimo da je to prošlo. Pa da li je prošlo? Pa prošlo je očigledno. Nema sankcija, nema krize, a pritom mi imamo sopstvenu proizvodnju šećera, brašnja, ulja. Ali sva je završila kod Omerovića. Nije sva. Na kraju krajeva imamo mi zakone, ne može Omerović zadržati večno taj šećer kod sebe. Šteta je što je upropastio firmu, on ima firmu od 2005. godine, to nije mlada firma.
ali je interesantno kako je poslovalo, koliko zaposlenih, koliko prihoda i ostalo, ali pretpostavljam da će da se bave neki drugi time. Nadam se. Dobro. Kakva je globalna situacija što se hrane tiče? Pa evo, odgovara se, vidite. Da će sigurno biti kriza. Pa pšenica. Pšenica, hleb, dobrašno. To je sada, jel? To je generalno problem za celu Afriku, maltene. Egipat je ogroman potrošač takođe pšeničnog brašna i pšenice. Oni ljudi su dolazili kod nas u ministarstvo. Imali smo i, sada kad je bio ministar Iraka, ministri poljoprivrede Sirije. Dakle, mi smo sa Iranom dogovorili. Biće problem sa mineralnim đubrivima, pre svega. Znate, sa Rusijom se sada pregovara, kada pregovaraju o ratu, miru i sve ostalo, pregovara se i o tome hoće li izvoziti pšenicu, jer će Rusija, kako je Putin rekao, 130 miliona tona imati proizvodnju pšenice. Ako imate u vidu da je Srbija negde na 6-7 miliona, možete misliti koliko je to. 6,5. Da, a oni 130. Na čemu bismo mogli sad da zaradimo? Mi zarađujemo na svemu generalno, ali moram da napravim razliku između toga da oni koji proizvode i oni koji izvoze treba da zarade na tome. Ali ne i da zarade masno na domaćem tržištu. Jer država ima subvencije za tu poljoprivrednu proizvodnju. Nismo mi subvencije dali da bi naši građani jeli skup hleb, nego naprotiv da bi jeli jeftiniji hleb i jeftinije mleko. I naročito jeftiniji nego što je to na zapadu i tamo gde izvozimo. Šta može da poskupi od hrane narednih meseci u supermarketima? U suštini bi moglo sve da poskupi, ali koliko vidim juče lepe vesti iz Rusije u vezi gasa i energenti su značajan deo tog kolača ekonomije. Dobro, ali šta uvozimo mi od hrane? Šta će da bude skupo? Pirinač uvozimo, uvozimo so, uvozimo kafu, limun, banane, pomoranđe, ali verujem da možemo preživjeti bez toga. Kafa neće nikad biti skupa toliko da ne možemo da je priuštimo. Mislim da je to već. Pićemo divke. Tako je. Ali ne znam da ste videli primjer u Italiji, da je jedan Italijan pozvao policiju kad je došao u kafić prošle nedelje, jer je espresso bio 2 evra. A pre toga je bio 1. Neka je. Kamo da se sveći da smo i mi tako. Kaznili su vlasnika zato što nije istakao cenu da je 2 evra. Iako je smejurija. Pogledajte u Beogradu koliko su espresso kafe, vidjet ćete da je to mnogo više od 1 evra. Znaš kako, sa svim rizikom da i neki dobri ljudi sada budu oklevetani, ja ću da kažem da su ugostitelji izgubili kompas i kontrolu. Jesu, to je činjenica. To što rade ugostitelji u Beogradu sa cenama je sramno. Ako zađete po Srbiji na predivna mesta sa savršenom hranom, može da vam se desi, bilo sam u Raškoj, bilo sam na Kosovu prethodnih dana. Znate koliko košta kafa u Leposaviću? Ista kafa kao u Beogradu. 50 dinara. 50 dinara. Isti taj espresso koji u Beogradu košta 200 dinara. Evo vam aranđa. Račun, izvini, molim se, dve vode, dva čipsa i dve čokolade na pumpi u Leposaviću je bio manje od 500 dinara. Isti takav račun na pumpi u Čačku oko 1200 dinara. Kako je moguće da nam to rade? I zašto mi to dozvoljavamo? To je tržište. Pa kako tržište na Kosovu je šta? Pa znate kako, tamo je ograničeno tržište, da tako kažem. Manje ljudi imaju para, pa oni privlače svoje cene. Pa naravno. Što znači da taj espresso realno košta možda 20 dinara? Pa 20, 30, zavisi sad ako uračunamo i ulaganja u sam objekat, videli ste kakve mi restorane. Vrlo reprezentativa kafić u Lepoviću, da. Ali ono što sam htio da vam kažem, evo ga Aranđelovac na 55 sat vremena od Beograda, znači tamo vam je espresso, dobijete gratis kiselu vodu u čašu, 100 dinara. 100, 120, nema. Znači, evo ja tamo živim 5 godine, mislim. Svaki put kada dobijem račun, ja pomislim da mi nešto nisu računali. Zato što sam često i u Beogradu tokom dana. To je nepojavno, da. Znači, prosto se zaprepastite i mislite jao da mi nešto nije upisao, ne bih da oštetim. A u stvari to je ta... Moram da živim u Beogradu. Pa tako je. Ima i tamo skupljih mesta, naravno. Imate vinarije koje su u rangu kopaonik sa cenama. Dobro, ali to se ne... A kopaonik u rangu Sen Morica i ostalih.
Dakle, samo po cenama. Ali pazite, oni idu dokle dok ste vi spremni da platite. Apsolutno, mi Beograđani... Ako vam brani da odete u seoski turizam gde vam je 10 evra prenoćište i dobijete doručak i rakije da pijete koliko god hoćete. Nemoj sad to ujutru, ne smemo da pričamo. Ne smemo da pričamo. Šest popodne ne smemo da pričamo rakije. Možete malo da mažete grlo oko vrata ako se prehladite. Da mi mojiđemo. Valjevac i Kolubarac koji nije odgovoran za... Tako je, niko iz jednog čoveka Nikovića, nije odgovoran za to. Pokušali smo da u malo drugačijem tonu sa mnogo blic pitanja koje se odnose na ono što je vas interesovalo, rastumačimo trenutnu situaciju sa hranom. Ako sam ja sve dobro razumela, Goran Đaković, koji je savjetnik ministra poljoprivrede, koji jeste poljoprivredni inženjer i koji jeste već toliko dugo u poljoprivredi i u preduzetništvu da potpuno vlada materijom. Moram da se našalim, jer mogu? Može, naravno. Kaže da nema... Ko pogodi do sledećeg gostovanja gde je bio šećer, od mene dobio džak šećera. Ali da nije Valjevac, znači Beograđanin. Beograđanin koji pogodi, javljajte se na naš Viber. 065-2069-089. Ne biste nikad pomisli. I pogađajte gde je sakrio taj špekulant 37.000 tona šećera. Dobije džak šećer od mene. Dobit ćete džak šećer. Koji? Ona je od 25 do 10? Da, od 50. Od 50. Bravo. Nije, hoću da vam kažem koliko nije ni skup, a koliko želim da se vidi to što se radi u Srbiji. Ajde, čekamo, ajde, javljajte. Šta mislite, gde je sakrio šećer špekulant iz Valjevskog kraja? Hvala mnogo, Goranu Đakoviću. Vi ostanite tu. U studiju nam dolazi...